Da sam mislila ti kažem kad su ugašene kamere. Pa evo, ugašene su kamere, pa mi kažem. Vidim. Evo, nijedna kamera ne radi, je li tako, Tamara? Ne radi, evo, još ni Tamare nema, ne oglašava se. I šta je bilo? Pa, polagala sam ispit, tačnije prošle nedelje. Da? I u sredu sam išla da vidim, jel, šta sam uradila. I profesor je, pričala sam s profesorom o emisiji i sve. I pita me kao, šta si snimala, gdje, ja kažem, kod tebe u praktičnoj ženi na prvoj. I kao, daj da vidi materijal. I odmah priložim i kao, zahvaljujući njima si položila ispit. Kao, izvoli ti, nek doviđenja. Stvarno. I dobili ste pozdrave. Pa ovo je sjajno. Ovo još nisam nikad čula. Jel da? Baš je dobra pora. Saš. Sofija Cvjetićanin na Instagram profilu Sofkina kuhinja. Šta danas spremaš danas, Sofka? Danas spremamo... Namlatim ja ovom žicom. Luda. Spremamo danas tortu s ovim omiljenim voćem. I jagodima. Tačno. Tako da, ova torta može i u poslovnoj i mrsnoj varijanti da se sprema, tako da sam izabrala u mrsnoj. U mrsnoj. Tačno. E, prvo ćemo, hoćemo puding ili jagode? Kako hoćeš, pola, pola. Možemo i na dve strane. U jagode ide 300 ml vode, jagode. Pola kila otprilike. Pola kila jagoda. I 250 grama šećera. Šećera. A pravimo tortu kad se zove torta sa čokoladom, keksom i jagodama. Tačno. Evo ovako, ovo ćemo sad staviti da se kuva i trebalo bi da se kuva 10 minuta. Dobro. E, i pred kraj se dodaje puding od vanile. Da, da, da. Na kraju. Jeste. I to još malo nekih par minuta i to je to. I to je dobro što stavljaš od vanile, jer da se stavilo od jagode... Nije to to. Lepši ukus. Zato što su ove jagode sad, koje su trenutno toliko dobre da je grota da se ne osjeti njihov ukus, da. Oho, kreće. Kreće, kreće, ovdje je to brzo. Oho, oho. Tako. A dok se to kuva, mi možemo da pređemo na ovo. Ovdje imamo, ukupno ide litar mlijeka za puding. Ja sam ovdje odvojila nekih 200-250 ml. Dok je još hladno. I tu stavljaš? Stavljam 4 pudinga od vanile. 4 tu ide? Tačno. A u mlijeko ću staviti 6 kašika šećera. Dobro. Da se prokuva. E, to kad se prokuva ćemo ubaciti ovaj puding. Ovo će dakle biti jedan fil, a ovo je drugi fil. Da, da, da. To. Taman da pokažem sada tvoj Instagram profil. Sofkinja kuhinja, vidjela sam 10.000 bilo nedavno. E, samo kako ti se ovo smanjuje? Nikako. Space shuttle tvoj. Eto, zašto je volimo? Ima njena. Na koliko hoćeš? Pa može na 5. Na 5. Ne, čekaj. Eto, dobro tako. Može. Tako. Jeli, 10.000, iljadarka. Iljadarka prva. Malo li je na usku poću? Evo ga. Dakle, recepti Sofkina kuhinja, pa imate slatke kiflice, pa neke lepe puding sa višnjama pita, pa bajaderice, pa stolice, a to je tamo gdje ti je vila. Molim da, da. Te kuća, nemoj, molim te, izvini, po meni. Doručak na švedski način, po meni. To je tamo gdje izdaju. E, to moram se pohvali, molim te, vrati. Da vratim. E, ne, ne, ovo. Sestra je došla i rekla, ja moram vama da napravim doručak. Dobro. Švedska pita. Da, sa tim njihovim specijalnim sirom tamo. Aha. Ona je donela i švedski taj sir. Švedski. Švedski, pardon. Čekaj, ali imamo mi nešto slično tome da kupimo ovdje. Možda se kupi malo masniji sir. Masniji sam. Da, da. Dobro. Izgleda dobro. I šta kažeš, dobro je? Dobro je, dobro je. Moram da je pohvalim javno. Ajde. Ona stvarno je neko ko, ja ne volim da kuva. I kako je krenula korona, i kad vidi da majka ili ja ulazim u kuću, eto je, štreberka sa sveščicom. Nemoj zezati. Da, da. Prvo ona odgleda kako se sve sprema i posle kaže, diktiraj mi koliko čega ide da zapiše. Znači, promenila čurak? Promenila se. Da ne ugreknem sestru. Vidiš ti to? Ili je to zato što smo je kritikovali u emisiji? Ne, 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 ne. Nije, nema to veze kod nje, ne zanima je. Zamolila bih te samo da mešaš ovo, da ja... Da mešam, ajde. Tu ti je drugarica prvi put. Da, tu mi je drugarica. Živele smo zajedno, ja kad sam prešla 2017. u Beograd, u privatnom domu smo bila. Zajedno? Je li tad kuvala? Retko, ređe. Drago mi je, ja sam Jelena i po prvi put gostujem u ovoj emisiji. Drago mi je da vas vidim i uživo. Da, Sofija i ja se družimo, evo već treća godina. Upoznali smo se tokom studiranja na fakultetu. Na moju inicijativu je upisala gastronomiju. E, jela? Da, a ja sam na njenu inicijativu otvorila također blog sa kuvanjem. Možete me pronaći također na Instagramu. Isto! Food and Cakes by JK. Da. I
Doduše, Instagram nalog je nov, tako da možete naći vrlo mali broj recepta. Polako, polako. Da, ali nadam se da će porasti broj. Ajde, želimo ti to. Pa onda ti jednom da nam zakuvaš nešto. Viš kako je to fair drugarica dovela, te mogla da te krije. To je prava drugarica, bravo. Šta imam da je krijem? Slažem se. Pa ima takvih ljudi, moja ti. Svega ima. Ovako, ja sam u 150 ml hladne vode razmutila puding. I sad će ovo ovamo. Sad to ide ovde, u jagodice. Ovaj ti je gotovo ovde, vidim. Odlično. On sam radi to. Dobro, kapirala sam. E, neće na petici, to sam primetila. Morala sam da... Mene Nataša krije. Mali stop da zakupčam košulju. Koga ja krijem. Budi srećna što te krijem. Ekran, samo da se vidi. Kako si drugari? Bila jednom ovde. Ličilo je na, ili čuckalo je na nešto i sad. Viš ti to. Nisi otvorila blog, kada otvoriš doći ćeš. I sad mi kaži, jel ide keks da ređamo? Aha, keks umač u čokoladu. Evo. U mleko i salja suva. U čokoladu i u mleko? Da. Jedna strana u čokoladu, drugo u mleko. Ma nemoj zezati. Ozbiljno. Ali prvo kad se umače čokoladu, se stavlja u frižider ili zamrzivač, da se čokolada stegne. Pa onda kad se izvadi, jel se druga strana potapa u mleko. A me zezaš? Ne. Čekaj sad, znači, sad potopim ovaj ovakvu jednu stranu čokoladu. I gde ja sad to stavljam onda? Ček. To. Ovako. I ovako se ređa do kraja i stavlja se u zamrzivač. Aha, i posle kad to izvadim, onda opet taj isti u mleku. Tačno, drugu stranu. Vidi ti nju. Koliko si otopila čokolade? Koliko ti treba za ovaj? 300 grama ide čokolade i par kapi ulja, ništa puno. 300 grama i par kapi ulja. Evo ga. Ušto, ja volim da jedem ove kekse sa čokoladom. Uf, obožavam. Eto, vidiš. Ovo ćemo si sve pojela. Da li se nešto raspoložena? Neka. A kako je krenula, teško da će videti nešto od ovoga. Ovo je gotovo. Treba mi... Šta? Jer imaš ono za gnječenje krompira. Imam, samo da vidim gde mi je. A što ja ne znam kako se to zove. A, sad ćeš te jagodice, zato što su skuvane. I poslat će malo i mikserom. Evo. I mikserom? A, napravit ćeš bukvalo kašu od toga. Kao kašu. Hvala. Evo ga. Vidi. Morate dobro promešati ulje i čokoladu. I sad će ovo da ide... U zamrzivač. U zamrzivač. Koliko po tvojem iskustvu već? Pa, dovoljno je 10 minuta. Ništa više. 10 minuta. Ne treba više, da ne brinete. Evo ga. Ide sada u zamrzivač. I jel moramo onda još jednu koru tako ili... Pa, ide tri reda. Ali mi ćemo malo to skratiti, jel? Ne, na što me zanima sad, recimo to izvodim, natopim u mleko. I onda stavim fil i onda ponovo tako kekse, hoću reći... Kako to radiš? Pa, filovi moraju dobro da se ohlade. To prvo, prije nego što se maže. I nekako neće da se ni rastopi čokolada, ni ništa. Ne, ali moje pitanje, zašto sad ne bi... Još ovo tu sve napravila nekim plehovima na tacnama i stavila u zamrzivač. Može. Da bi budu... Brže. Pa to. Znači može tako. To pitam. E, sad ću ovo malo mikserom da se ovo još malo... Jel? To je to? To je to. I sad... Sad ide filovanje. Puding od vanile, kad se dobro ohladi, stavlja se margarin unutra. Koliko? Ili maslac. Pa 250 grama, ono i jedan. 250, dobro. A pošto mi nemamo sad vremena, dobro, da čekamo, izvadit ćemo... Ajde. Evo ga. I sad faza, koja je sledeća? E, ovako. Već dobro se ohladilo. Ide ovako. Tako ga natapaš. Da. I sad ova čokolada treba ide ovako.
Na dno? Ne, ne, mlijeko ide na dno i... To, to, to? Da. Znači kao što je bila, tako i vraćamo? Da. Okej. Okay. To da bi upilo, da bi bilo meko. Mekše, aha. Dobro. Kako ćemo mi pudin razmazati, sad ćemo da vidimo. Ne moramo da ga mažemo, sad ćemo samo ispričati proceduru celu. Može, aha. Jer onako nemamo sljedeći, ne možemo da čekamo sve to. E, i sad sve to tako ide do kraja. Jeste. Onda, što je sljedeće? Ide pudin od vanile pola. Pola pudinga od vanile, ide preko. Dobro. E, i onda ide isto ova kora. O, keks i čokolada. Znači, opet namočimo tu. Jeste. Pa stavimo preko. Tačno. Pa stavimo u zamrzivač. Može keks i čokolada, može pre sve da se pripremi, sve da se umoči, sve i u čokoladu i u mlijeko i da stoji malo dok se ovo sprema i samo da se ređa posle. To ono što sam ja rekla, znači jest. Možemo sam taj keks. Mm-hmm. Jeste, jeste. Dobro, dobro. Znači onda sada bi uzeli znači, pola vanile, tačno. Pa opet gore keks sa čokoladom. Jeste. Pa onda? Ide ceo puding od jagode. Znači ceo ovaj ide? Ceo, ceo, da. Dobro. I onda ide opet isto treći red keksa. Keksa sa čokoladom. Jeste i ostatak pudinga od vanile i to je to. I to je to. I posle šlag ukras i to je to. Milina. A sada, ovo ćemo mi kasnije sve da završimo. Sad ćemo da sklonimo i da pokažemo kada je gotov. Stvarno je super kolač. Pritom nema pečenja, nema... Samo ovo namakanje uzima neko vreme, ali sve Ajde. Drugo. Uzmi ti, molim te. Tvoja je. I jao, i drži, drži, predivno. Čokoladu ostavljam tebi. Ne, pored torte mi ovakve ne treba ništa. Ko će da proba? Tamara. Ja. Nataša. Malo veće kačike uzimam. Sofkina kuhinja. Sveći, sveći, Sofka. Još puno recepta. U, ali ti to... Pa ne mogu, ja sklanjam jagode. A zbog toga si tako debela? Da. A posle da ne bude, ja sam stipsa. Da nisi ti stipsa? Sjećem danko. Nikako, ti si poznata po tome što nisi stipsa. E? Tako. Avo. Uh-huh. Sada ćete da vidite presek koliko je dobro. Zato to što si ti delila, u stvari, vanila pa uh-huh. jagoda pa vanila, ima smisla. Op, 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 malo se rasturila. Sad ću ovako, možeš sama. To. Prema ti. Još pokoje parče. Koliko treba da stoji da to sve to malo upije? Preko noći. Mora preko noći. Mora, mora, zbog mlijeka i da bi se to sve, jel te, sjedinilo. Dobro. Evo je. U, ovdje se bolje vidi presek, mm-hmm. pogledajte ljudi. To vam izgleda tako. A kad okrenete iznutra, izgleda ovako. Mm. A kad probate, hoćeš ti da poslužiš nekoga? Izvoli. Odne se na meni, paču moj. Ništa imam ja ovdje, sad ću o sebi da isečem. Okay. Nosi ti nos. Kažeš nosi, otko znam. Izvolite. Hvala. Izvolite. Pa na oko. Oh, kako lepo izgleda na oko. Na oko. A na ukus. Padamo nesvest. Svaka čast, stvarno, ovo je fenomenalno. I ja isto volim torte koje se ne peku, koje ne oduzimaju mnogo vremena, tako da ovo sad za leto, brzinsko osveženje. Bravo, svaka ti čast. Nadam mi se sviđa, Sofka. Nije mnogo teška. Nije, lako se napravi, nema puno toliko šećera. Nema, nema. Baš nema. Lako jede, možete 3, 4, 5 i nekoliko 6. Šestih komada pojesti. Do pola torte. Sofka, kuhinja. Ovo kad mene u kući plane, zašto je posla ovakva torta? Nosi, izvolite. Hvala.